Vidimo Nemca, Adolfa Bergmana. A šta ste vi, neki prosvetari, jeli? Poslao nas knjaz srpski. Imamo njegovo pismo i dozvolu port. Odbi. Imate li vi novca? Imamo. Svu odeću svucite i u sanduk odložite. A šta ćemo s parama? I njih stavite. I Srbije se i novac mere da sa parama neko ne sabere kuku ili neku drugu tursku boleštinu. Boga mi, baš ste fini neki prosvetari. Došli po tipografiju, a sami ko knjiga pečete. A mnogo smo krušku grlili, pa smo ovaki ispali. Kakva kruška? Šta to bulaziš? Ništa, nešto sebi u bradu, Dobriđu Vrugđiju. Jeli, a ko vas je tako lepo i trto? Malo Turci, malo Crni, malo čestiti knjaz. Boga mi, Dangu bili nisu, prava srpska čitanka. Sablje, jatagani, kamđije i šibe. Čujem da knez Miloš hoće da napravi kontumac i na jugu Srbije. Hoće. I Zemuna traži uputstvo za izradu. Jesmo. E pa, ovo vam je sad praktična lekcija. Praktikuš lekcijo. Adolf Bergman, tipograf. Ich bin. Šta kaže? Kaže i bre, bit će da mu se put zvuči. Bergmane, razumeš li ti šta srpski? Was ich verstehe nicht. Razume on srpski koliko mi švarski. Ich brauche den Brief vom Fürst und Erlaubnis von dem Pochte und Geld. Ganze Ausrüstung ist auf dem Schiff. Možda on razume srpski, a ja njega ništa ne razumem. Šta kaže? Jevi, šta je rekao ovaj? Traži ti kneževo pismo, dozvolu, novac. Kaže da je sva oprema još na brodu. Zo. Zegbijen. Veliki su to troškovi, Stojane, brate. Pa šta će nama ta tipografija? I onako presude perom i divitom pišemo. Knjige iz budima kupujemo. A mnogo je novina stiglo u Kragujevac u poslednje vreme. Možda i previše. Naša u Četku ili savjetu na izlogi se ospitala Kostanski, učila Kalinanski, Sirao, Poklavije, Hace Četki, gospodara Jevrani, mala Anka, nema ni 12 godina, kažu da neke sopske priče već prevela na naške. Tu da se dešavaju sa ženskim svetom u ovo naše doba. Teginja bre jede sa knjazom za istim stolom. Budi Bog s nama. A mala gospođa Jelenka putuje sama po Srbiji i troši iz knjaževe blagajne ko da je njena. Je mi to nešto želiš reći o jeci Jakove? O Bogu, zašto li? Knjaže domostrojitelj rekao je da i ona krene. Znam ja dobro šta ja mi te rekao. A ako ti je žal, pa... Znaš da nije kupovala za sebe, ono šije za pola koraka. Nije tu ona ništa kriva. Svi znaju da je Jelena fina devojka, poštena. Šije za druge kad nema za kog svog. To opet hoćeš nešto da mi kažeš, Jakove, zašto moram da te potpitujem? Ti, Strojene, znaš da je tvoja Jelena s mojim Vladimirom drugarica od rođenja? Zna. Ti si knjaže Pašenov. Yes. Ja knjaže Vazdadar. Yes. A, pa ovdje tu sve jasno, majko. Jasno, jako je jasno. Da ti upornosti ne pali. Malo kudiš, malo nudiš. Pa nisi džabe knjaže Vazdadar. Sad ja tebe ništa ne razumem, Steni. Steni? Jovane! Jovane! Gdje taj Nemac, taj Bergman, kako se zove? On je nas ovdje trebao da čeka, nemoj da bi... U magacinu, delo je pako je. Ja kaže da se svaki mora uviti kod dojenče. Skupa sam u ta dojenčad. Ciganska svetinija. Ajde, o... Kad ti govoriš nema? Nijotkad, nego on priča srpski. Dovedi ga, ajde. Hoću, idemo. Oko puta dogovorimo, ajde! Hoću, idemo. Ok, još stranaca, stiže Kragujevac.
novine i abandine. Pomaše Bog, gospodo. Može jedno kolo? Kolo? Ha? Može? Kolo? Pomoz Bog, gospodine Berman. Mi smo iz Kragujevca došli po tebe. A ovo je knjaževa znadar. Prvo dama, molim. Prvo dama. Kako? Pristojnost nalaše prvo dama. Ovo je Jelena Vukotić, moja čerka. Drago mi je, gospodice. A ja sam Stojan Vukotić, Jelenin otac. Drago mi je, gospodin. A ovo je Jakov Jakšić, knjaževa znadar. Drago mi je, gospodin Jakšić, ode šuc. Ovo da se prvo knjaževa znadarima pozdraviti. Otkosite, pa ja nisam htio vređati. Nas i možeš, niko ti ne brani. Ali pazi da ne uvrediš čestitoga knjaza. Ovako kako si njoj ruku ljubio, ljubit ćeš vadi gospodarem. Ne bilo teško ljubiti je, ako je lepa ko faše čerke. Hej, vidi, kolo, hop! Ha! Kragujevac, gospodine Berman. Vol! Stigao ste li na Americi? Viđu vam. Uvetni. Doveli vam našeg jabanca, a? Ovo je gospodin Berman, Amidža je knjažev domostvojitelj. Pomoz spok, gospodin Amidža, ja, Amidža? Boga ti, nema stoji, srpski zna, a? A, jedna mu reč na brdu, druga na dolu. E, sve šta ću za života čuti. Do sad sam mislio da samo Srbi, kod čopavi vuk i njemu slični uče nemački, a ne i obratno. E. Čudo si tu seo piti kafu, Amidža. Njaževa presuda. Da tu piješ kafu. Baš tako, vala. Pajde! Glavu vedi! Slac! Slac! A časte saradu, ja ste veo! A časte saradu! Priđite! Priđite! Lep je dan za kafu piti i na miru kaštigovati. Znaš da knjaz ne voli da gost vidi ovako nešto, Amidža? Uvijek se je banac da se kira. Vlaje, dobro, prošlo, dobio je pod krušku, pa će je sa zemlje zapišati. A mogu je da dobije i na krušku, pa bi je zapišu iz visa. Ne razumem, Stojan, ne razumem. O tu krušku prestupnike i veši. E, neće on dugo čekati, vidjet će on i to. Hier, mitten in den Stand fešaju Hoftungsred Graz. E, šta si se ušukutrio? Da nam se nije jabanac u zorto. E, tako mu treba kad neće da sa nama kafeniše. Vodite ga onda kod Davidović. Ajde, Davidović! Da si zino! Kažu da on kafu s mlekom meša. I ne radimo mi to što volimo šibu. Nego nam je žao suve kruške naše, pa zato je zalivam. Procveta kad je ko omokne. Biće nama kruškovače, samo će lose da mi niše. E, aj sad, aj. Evo, daj ga. Kako reče česti knjež, ili beše 20 ili 30? Ma dajte vi njemu 30! Bolje da štetujemo vlavu leđa nego njaže u volju. Sinus, kosinus, savjelis, kotangines, sinus, kosinus, tangines, kotangines, Slip restari sa časom. Misli, dobit će bolje nameštenja mnogo škole nauči i oće. Samo što sve to neko treba da plati. Ajde mi! Pokažite da ste naučili brojati drugačije nego graom i kukuruzom. Broj! Ajde, ide! Brata mi to ovo nije šećerovu zonu. Jesi ti ja, brat Jakšiću? Ovaj tu! Sol, kreco! Zaboravio da je kruška naroda! Amerana, solana i tabakana knjaževa! Eka da je lizo kudju sol, sad će mu na guzicu sad kruša se zaći!
Evo! Nestalo prstića! Nestalo prstića! Ajde vamo! Ajde vamo, brže! Ajde vamo da... počastimo ovog našeg oguljenka. Ajde. Deo da švercuje knjaže u so. E pa evo mu je da ne bude neslan. Evo. Tiše, Žaskadio, tiše! Neka ih, gospodin Tafitović, neka ih. Jedan drugog ne čujemo, gospodin. Lepo je slušati takve klasove, neka ih, Tafitović. U pravu ste, gospodine Berman, toliko sam se na njih navikao da neka to i zaboravim. Sigurno su vam rekli da ja kafu sa mlekom mešam. Hoćete da vama dospe malo? Ne, fale, ja naučiti na Goku, fale ne. Bolje po vas, takvu ćete moći u gradu naručiti. Oni su od Turaka naučili da kafa sa mlekom gubu izaziva. Vi bite? Kažu da mi je lice rošao što takvu pijem. Pas? Nego kako vam se čini srpska prestonica? A reči znaju farati, gospodin Tafitović. Govorili ste mi o kraku hjefaca, ba nešto sam drugo fideo. E, od knjaževih činovnika se ne očekuje da o svemu govore, gospodine Berman. O tom što gledate sigurno ne. Ali sad ste ovde i ja mogu biti iskren sa vama. Pogledajte. Vidite, kad su mi gradili kuću, želao sam baš ovako, s prozorima prema lepenici. Želao sam da i od kuće mogu da vidim skupštinare kad dolaze. Nisam brinuo što mi prozor gleda na tu krušku. A za sve ove godine koje sam provao u Kragovicu, malo kad sam video poslanika, krušku, omču, štap i nasmijanog Amidžu mnogo, mnogo puta. Mada mislim da bi se ta kruška našla pod mojim prozorom da sam neku drugu kuću birao. Vidi se ona sa svih kragujevačkih prozora, da znate sam. A sad li kakav mi je hvahtir, gospodin Tafitović? Ne znam. Cene su porasle, imajte to u vidu kad se okopate dogovarate. Iznajmljuju se obične rupe sa zirkama umjesto prozora, zeljanim podovima, zidovima oblepljenim u artiju, sa gazdaricama koje ne daju da se dovode gosti čerez bola u mučeničkim glavama. A novac koji zarade zakopavaju po okolini mjesto da krevet za te sobe kupu. Vi vidite, cimer, one bet, kvaktir, krevet nema? Svaka se novina teško probija ovde! Ali Kragujevac i Srbije idu putem koji nije turski. Ja sam 1830. godine, kad smo Hatišari dobili, skinuo čalmu i više nisam stavio na glavu. A otac su stigli i krevet i kafe sa mlekom, pa i tipografija. A ja i tipografija, to protošla ako je... Na šta mislite to? Na az... Aznadare Akšića! A, teška titula za iskoforiti, a prafuta vam kašem. Čovek još teši. Ne brinite, zna Znadar ko što mu titula kaže. Rad tipografije puno će koštati, za te će se potrebe novac puno puta iz blagajne vaditi, pa je sam sebe predložio za mesto direktora. Jakšić sam direktor tipografije? Aha, a ja sam predložio vas. Ja znam koliko ste doprinijeli tipografiju u Beogradu, znam. Danke, gospodine Filipović. Ne zahvaljujte, ne zahvaljujte. Na knjazu će biti da odluči između vas dvojice. Nego jeste vi završili nastavljenije. Ja sve kako heče. E, to će biti vaša prednost. Ako to knjaz bude htio sa vama da popiše, vi ćete postati prvi direktor knjaževsko-srpske knjigopečatnje. Tako nam se tipografije bi zvati, ja sam kumo, da li vam se sviđa? Znači, knjaževsko-srpska knjigopečatnje. Ajde, izgovorite to. Pa šta ste se, slobodno izgovorite. Srpska knjigopečatnje. Nasoje! Vojne! Ne brinite, proći će to. Strahinja! Spaso je bio muž. Ognjene! Uhvatili ga u krađi, na kruški završili. Ostali? A ostali su bila braća. Pa zar su sve na Hešala sudili? Sve, sem Ognjena, njega su sudili na šibanje, ali on greškom obešen. Vojne! Deco, zatvorite taj prostor i ne ljudite više! Sirota pomerila pameću, znate. Gospodin Berman, Srbija još luta u ostorošnom mraku. A vi i ja treba da ne svetlost izvedemo. Gospodin Tafitović. Slušajte, jeste čuo sam da ste vi putovali sa Jelenom Vukotićevom ćerkom? Da, jeste. E, čuvajte se dvorkinja, Berman. Pardon, vi bite? Čuvajte se dvorkinja, jer ovo nije dvor, nego konak. Dobre, malo pucam. Kuba! To umeti, to. Teško li ovo, brajko, ko da stotnu mečku nosimo? Teško ko onaj biljar što smo zimu si spreka dolačio. A nije valjda da je ovo svira, majko. Hajde, sluti, viš dima, dobro. Pošaljite vamo Vukotića Terzića. Hoći. Biće baš tako, gospodaru.
I ništa mi nije jasno. I ništa ne razumem. Ne znam da će baš tako da bude. Posla me napolje. Zabaja kuka, molim. Ne dam. Ko da čuvam svoju, a ne knjažu vladu. Jel čuješ, Bramić? Ne. Ona dvojica, Davidović i Berman, ostadoše nasamo s gospodarom. Viće kako knjaz odluči. A ja sve mislim da je knjaz odlučio. E, i da ti znaš šta? E, saznaćeš i ti kad ti se reče. E, brate, Amidža, ne misliš li ti da bi naš gospodar mogao malo da se pripazi? Ha? Nisam ti ja, brat Jakšiću. Pa, mislim, gospodar se ipak treba malo pripaziti. Skverna je to banda, znaš? I šta mi o njima znamo? Ne znamo ništa. Znamo samo da je Davidović u Beču dugove ostavio. Pa, Bekman ovamo došao u odrpanim švapskim krpama. Pa sve drugo su nam oni sami kazali. I evo ti taj Nemac. Pa zar on da nam bude direktor tipografije? Slovole ili slovorezac, brate, to i može. Mi njih nemamo. Al, za direktora valjda koga imamo, a? E, da ti to, strancu, da ti pečata uredbe, naredbe, zakone, pasoše, presude. Pasoše, veliš? E, da ti to, strancu, to ko da mu daš knjaža i mavazima upravljati. E, da će par ići, zašto će služiti toliko nas da brajko moj? E, a to nama fali. Pare nama fale posebno za pusati džebanu. Znaš šta tebi fali, Jakšiću? Ovo! Ovo! Tebi fali u gaćama me komudi, Jakšiću, kad nemaš hrabrosti da se to gnezu kažeš, nego meni ovdje bobotaš! I nazoveš li me još jednom bratom, a Amidža će ti sam skinuti i sa njima klike razigrati! Poslali ste po mene domostrojitelju Amidža. Mekanu kaput da sažiješ! Kakav kaput? Kakav? Pa novelja! Baci one polovne prnje i da mi ovaj Jakšić ćemo umukrati me! Samo zbog toga ste me zvali. Dođi mu. Ajde, more, dođi vamo. Ti znaš, Terzička, šta knjaz misli o Javancima? Možda su prerušeni anđeli, možda su prerušeni đavoli. Ali o njima se računa voditi mora. Kapu da mu sakrojiš, meru da mu uzmeš. Možda ste greškom poslali po mene da nastrojite Amidža. Jako, po koga sam trebao da pošaljem? Pa po malu gospođu Jelenku ili Bagzu Ciganku. Pazi šta pričaš, Terzička. Neka si čerka knjaževog paše po 100 puta. Žena si. Koji druge? Nemaš ikonu. Šnogama! Vidite! Vidite! Svači u svoju ruku! Knjazevsko-srpska knjigopecate. Kijak. Gospodine Bergman. Gospođica Jelena, koje fasije dobro meni poslala? Domostrojitelj Amidža. Treba da vam uzmem meru. Vas? Za nov kaput. Ajajajajaja, uđite! Uđite, gospođica Jelena, uđite! Niste našli bolju sobu. Ne, sve su iste. Davidović me lagao. Rekao mi da kvartir neće imati prosor, da sidovi bit će lepljeni sa aktija, da nameštaje neće piti, da gazdaricu boleće glava, a nije, znate. Ima prostor, samo je on sakucan sa daske, tako da unutra ne ulazi luminata, neko samo studen. Aktije nema, pale se nas od flaga, a i gazdarica se ne šali na glafa, nego na noge. Mnogo je bole noge. Da li bi me vaš otac primio na kvartir? Sobe nismo davali u kiriju, trebalo bi da pitate Stojan. A vi? Šta vi kažete, gospođice Jelena? Koga briga šta ja kažem? Ovdje sam samo da vam nešto toplo sašijem. Svi muškarci u prestonici vole ženama meru da skidaju. Što očima, što rukama. Pa prvo primete šta im se ne sviđa. Grudi razroke, strup ko panj, zadnjica kvrgava. Pa pred njima tako pričaju ko kupci na Marvenom pazaru. Ispružite ruku, gospodine. Dobro. Ali kad im Terzička sa aršinom priđe, prepadnu se
Kod da ću i meru za sanduk uzeti, a ne za odelo. E, takve se junačine oko konaka skupljaju. Ja faljda takav nisam, gospodin. Ispružite ruku. Toko, evo, pružim ruku. Lepo je piti u nečijim rukama, gospođica Jelena. Ko lutka od krpa. Lepo, ništa ne misliš. Eto, vi mi kažete pružiti ruku, ja ispružim i gotovo. Vi kažete pružiti obe, ja ispružim i gotovo. Ali nije lepo kada se neko igra sa tobom. Ja se ne igram, skidam vam meru. Dobro. Radite sa mnom kao artist sa lutkama što na špagatima fise. A kakve to lutke vise na špagatima? Tako lepo, artist vuče lutka, dize ruku. Artist pušta lutka, pušta ruku, baš ofako kao ja, gospođica. Uzmite daha, gospodine Mermić. Vas? Uzmite daha, grudi da vam premerim. Ovo možete i sami. Ja, vuku, ne zurite, ne zuhite. Ja da zurim, Bože, sačuvaj. Ne, ja sam hteo reći, ne zuhite. Ostanite još malo. Evo, ovo je jedan akšin i pet desetina. Ljudi već dovoljno od mene beže i svašta govore, samo bi mi još ovo falilo. Ne razumem. Gospođice Jelena, ne razumem. Zašto bi bilo ko od vas bežao i svašta govorio? Zato što sam knjaževa rođak. Ali daleko i od njegovih očiju i od njegovog srca. Što živim kraj konaka među muškim glavama. Bez drugarice i porodice. Sama sa ocem. Eto zbog toga, gospodine Berman. Teško je piti sam. Ja znam, ja vas zato i molim da ostanete, znate. Lepo vas je slušati sad kad više ne čutite ko ranije. Ranije ste samo čutali, znate. Nisam htela da govorim ko je šta. Ne, nisi. Prostite, gospodine Mermer. Jelena! Jelena! Pečataju samo časlovce. Ako traže 5000, i dobit će 5000. A ona jedna treba da stigne. Novine i zabavnik mori. Pasoše, protokole, Zubanova živ blaza, Videkoviće u srpsku istoriju i sve ostalo, znaš? I stiši će moj Berbane, samo neka radi kako treba. Evo, prosvetari! Pečatari! Gospoditelju! Šta radite i trolavi, zlodu, a? Šta je zvrćao? Nisi smislio da će Amidžu da interesuje ova vaša pečatnja, a? Ne baso što se ne... Evo, stiže, baš izlazi iz prese, kao hleb iz fugune, gospodin Amidža. Eto! Da ga uzmem. Dok je vruć. Nego, tipografi, šta ovde ovako lepo miriše, a? Kao da osjećam znoj i balegu, a? Pa ti znaš, Amiča, da je ovde kasarna bila i evo, turski top u jednom uglu leži. Jede, a nije gledao da je ovo meso zvazio, a? A ko vas tu gurnu majkulimu njegovu... Ma ne brini na mene smrad, Amidža. Sve će to odagnati miris ulja i mastila, znaš? Oće. Njušim da i to opasno za udara. De paso što sam ga tražio? Evo, samo da ga u fezu i piću. Ajde, u fezi ga više. Kad se sjetim, kad je bila buna Jakova Đaka, kako je lapovac, slepo! Savet ovo čestituga knjaza. Pobi sve pismene po Srbiji i konačno ćeš imati mira. Ali ga knjaz nije poslušao. Zna, Miloš, šta bi svet rekao. Srbija je ko slobodna gora negoliko turski rob. Zar je važno šta bi svet rekao? Zar nije važnije da je slobodna Srbija bolja i lepša od one turske, stambulske? Znam, Miloš, šta biste vi. Vi pismeni radili sve ono što su nekad radili guslari. Sada Smilija i svi drugi slepci. Samo biste gusle zamenili artijom. Sad je zima.
A zimi se Srbi okupljaju po slavama. Sede, psuju, piju, laprdaju. Zar smo se borili da turskog gospodara zamenimo srpskim? Zar je ovo slobodna Srbija? Svako zlo se u Srbiji zimi rađa. A taki, ko vi, bi podburkivali, bune dizali, revolucije pravili i seljake u rebelije premetali. To ti misliš, Amidža, ali ne i knjaz. Jel? E, gde je taj pasoš? Efo, prvi srpski pasoš. Jel skroz gotov? Da ne ujeda, a? Gotov skroz, gotov. Lalvera, verkeni, lalvera. Nisi me prevario, nisi. Ajde. Ej, ti izvrća. Sedi tu. Uzmi peru i divit. I piši. Pišem. Ajde. Šta želim da pišem? Prvo ime. Aha. Vuk Stefanović Karadžić. Šta me gledaš, vrćo? Piši. Piši našem velikom spisatelju. Vašem prijatelju, prosvetaru narodnome. Putna isprava. Treba za to. Piši. Piši. Zanimanje, zanimanje. Ne, daje. Ruski Don Kišot. Austrijski špion i pensioner. Šta mi gledaš? Piši tamo. Pa ja nemam polomošće za takvo opisanje. Šta ti govoriš, more? Piši kad kažem! Eigentlich, richtig, gospodin Amid. O, čist se u Andrate odmah srpski zaboravite. Ja ne znam čemu sve ovo, Amid. Jeji, hoćeš da te malo pod kruškom ja tamo podsjetim od koga ajluk primaš. Sedi tu i piši! Gospodin Tafito, piši! Ajde dalje! Sad ne da piše! Opis. To je pa lako. Zubi ko užički opanci. Zubi ko užički opanci. Usta. Usta. Ko čarapim početak. Usta. Usta. Ko čarapim početak. Nos. Ko žuta babura. Babura. E, stani srce, nemoj to da pišeš, aman čoveče. Pa zar tako pisati o prosvetaru narodnome? Zar tako? Pa ja sam, odmah sam rekao da to prilično nije, Amid. Naravno da nije. Naravno da nije. Nego piši ovako. Nos. Neko žuta babura. Nego ko modri patlidža. Baš takav jest. Modri patličan se rupama od sračih pljunova i slinama viseći. Jesi sve zapisao, a? Ja moram nešto da te podsjetim. Kakav je nos? E, znaš šta? Napiši samo ko modri patličan. Da ne gumilamo. I daj ga. Daj ga! Još samo da ga overim ravaničkim murom i ima da bude pravi. A pošto kažete da vam ovaj top smeta, nije on turski. Nasom. Ovim rukama se ovih 10 prstiju. Top! Ej! Beogradu pokušavali godinama i svi njini topovi puštali vodu, a ja iz prve. Pa top! I jedno zvono pride da se ovi iz crkve ne ljute. A pošto kažete da vam ovaj top smeta, poslaću momke po njega. Varum zo, zašto tako, gospodin Tafitović? Vuk je srećan, Berman. Kako to mislite? Kako to možete reći posle svega ofoka? Srećan je zbog te svoje noge. Da nema nje, mislite li da bi sa njim zbijali šale? Da je zdravi prav, njega bi odavno ubili.
U Srbiji je grehota udariti na bogalja. Zato Vuka njegova noga spasava. Ona mu daje da kaže i beleži ono što govori i piše. U zemlji ovako surovoj, samo bogalji mogu da govore što požele. Zato će nam istorija biti kakvi su nam historiografi. Bogaljna. Za mene će reći plašio se batina. Kome će na pamet pasti da se plašio kad ih i dobiti mogao? A za vas će reći, slabo je, srpski govorio. Ko će se setiti da ste jedini koji je srpski hteo učiti? Pustite istohija, gospodin Tafitović. Pitane je, dokle će on fako u Srbija? Dotle, dok istorija ne odmakne od nas, dok nas ne ostavi na miru. A onda će, pored bogalja, progovoriti oni zdravi pravi. E tad knjaz više neće moći da čuti. Neće moći da čuti. Neće. Čugamo čiste vode, Bermane. Danke, danke, hvala, stojem, hvala. Al džabe greje od džaklija. Ako taj prozor skoro ne zatvoriš, noć je ladna i do jutra će ti se led navatati. Jeli bole ti, šta ti to? Stolica. Ja sam je sam sklepao, Stojan. Sedi! Znam da takve i zemuna donose. Sedi, Stojan, slobodan, slobodan, sedi. Davidović me ne lagao. Rekao mi da se ta kruška fidi sa svakog prosora u Kragujevac. Ela, gledamo mi krušku. Kruška gleda nas. Ja. Od tog su drfeta Grci svoje bogove prafili. Plod kruške kako liči na ženu. Znači plodnost, vitalitet. Pra majku Efu, od koje je nastao ceo ljudski hod. Ja? Kad sam došao u Srbija, rekli su mi da je u Srbija kruška prokleta. Podzemna herba na čim se granama feštice kupe, Stojan. A pa ja ne razumem, Stojan. Zatvori prozor, Berkane, ubi me, promaja. A kao da na ovoj tvojoj stolici jače voče između nogara. Kad sam ko mlad spavao na zemlji, smetalo mi ništa nije. Al došlo vreme da se mladost okajava. Svaka me promaja muči više nego išta. Ali ipak je glava na ramenima sigurnija nego pre. Sve se menja, evo i ove tvoje stolice sećije zamenjuju. Vreme ide čak i u Srbiji. I ponekad pomislim da bi Srbija išla dalje. Mora prvo da ode ceo jedan porod. Onaj koji je stasao dok su se s Turcima ko s kurjacima klali. E kad ti odu, a i ja sa njima, Srbija će nastaviti dalje. I ta će te valjda dočekati. I ta prokleta kruška padne. Aj! I biber stavila. Stavila. Pusti krušku i one mandare što si pod večerima tražio. Biber tebi treba, biber. Jednozorno pod jezik da ti snagu vrati ili mlevenog u vinu da ti krv čisti. Valjda će ti kaput pristajati, nije ustala dok ga nije završila. A nije važno koliko sam radila, nego da li na šta liči? Na šta će ličiti, nego na kaput? Idem ja da je toplo. Grudi škripe. Hoćete ga obući, gospodine Ber? Jasno, molim vas. Ajoj. Ajoj, fala, odeh ajoj ne fala. Pa toliko sam vas puta premeravala, pa opet pogrešila. Dajte, gospodine Bergman. Odmah ću to popraviti. Sada ćete bar imati u čemu novom da pred knjaza izađete. A, vidio taj kaput svašta, znate. Kad sam kretao iz Petrograda, neko mi reče da je Srbija kužna Turska. U Semune Karantin, kažu, lanac ide sve do Kotora na moru. Ali ja se nisam brinuo. Ja se sećam šta su cajtuzi nekad u Pruskoj pisali o srpska revolucija. Ja sam došao, gospođice Jelene, jer sam želeo toj zemlji služiti. Šta ste želeli? Služiti državi! Gospođica Jelena, to jeste čast, to je privilegija. Vi volite da služite, gospodine Bergman. Znate kad smo pečatali prvu knjigu? Ja sam poslao otiske u Prusku. Hoću pokazati kako sam doprineo svom novom suverenu, Fichten Milosu, i da sam postao direktor prve knjazevsko-srpske knjigopečatnje. Uprostite, gospodine Bergman, ali vi to baš kao dete neko. Ja sam vežbao, aba ja to vaše ž... I vaše n, nikako ne mogu iskofoliti kako treba. E pa možda niste probali u pravom kaputu. Možda?
probamo. Knjaževsko. Knjaževsko, srpska. Srpska, knjigopečatnja. Knjaževsko, srpska, knjigopečatnja. Bravo, gospodine Berman. A imate muku sa još kojim slovom? Ja imam muku sa L. L kao ljubav. I ljubljena. I ljubiti, gospođice Jelena. Boga mi, to bi morali sa nekim drugim, gospodine Berman. Ja hvala vam na kaputu, gospođice Jelena. Mislim da pristaje jednom direktoru knjaževsko-srpske knjigopečatnje. Ja, knjaževsko-srpske knjigopečatnje. Ja nisam došao ofamo samo zbog posao. Ja sam došao jer sam tražio još nešto. Tom i pohodicu, gospođica Jelena. Zašto svi su toliko protiv nas dvoje? Kako to mislite? Jakšiću se usta krife kad vidi mene pored tebe. Amidži oko miga pa onda pravi neke švindle koje ne razumem. Zašto svi su toliko protiv nas dvoje, Jelena? Ne znam, gospodine Bergman, ne znam. Meni to ne smeta. Mogu takvi biti svi u kraku, Hefac. Meni su bitni samo tvoje. Ako oni nisu protiv, onda se ja ništa ne žalim. A koje dvoje, gospodine Bergman? Tvoj otac i ti. Pa moj otac vas poštuje, ne bi vas u kuću primio da mama misli što god loše. A ti, Jelena, jesi li ti sa ili protiv nas dvoje? Ćutiš ili biraš reči? Oprosti mi. Ruke su mi nečiste od tipografija. Ja nisam htio da te zaprljam. Zaprljam. Ja znam što oni pričaju. Ona ne utata. On se uselio u kuću. Ona moj kaput pravi. Ja znam, ja neću. Neću da pričaju još kore. Ne. Pričat će oni. Pričat će. Što onda da ih pustimo da lažu? Fortunate dobijaju ovom teatru. Polni Eden sleće s nebesa ravno pred noge naših sograždanija. Zaslužila majka je Serbija. Raj s neba, raj na zemlji postaće. A rekao bih, sviđa vam se, učitelju? Ja? Da nešto ga to pitate, zar nam ni ne vidite trunutost čustvujuća, živoshišćenje koje sve prožima? Samo ješće... Hecite! Što ovo farbano nije? Nema više boje! Nema boje, nema farbe. Ne, nema ni za jaje oslikati, a kamoli za ovaj Ed. Crni Udožiće, gde svu farbu istroši? Pa na klupe, na daske, na firanje. Ako nema boje, zar će biti da nema ni drveta za još koju palmuže po neko tropsko voće soči? Daske nema ni za čačkalicu. Imali smo dasaka tvrdnik za konak sagraditi, želješće ga palisadom ograditi. Gde sve nestalo? Pa za podi klupe, višić nema. Drva nema. Zar moguće biva da u Šumadiji šume nema? Ma ima u Šumadiji šume koliko hoćeš. Ima i snega da ti zavrat pada. Al bele boje i dasaka nema jer za to se plaća. Prostite, učitelju, ali nešto para treba nam iz Aljine. No ne mogu više slati momke u rekviziciju. Žale se da ih žene po čarši i gledaju kod da bi im oči povadile. Kažu, dok vi teatar napravite, mi ćemo gole i bose ostati. Pa naravno da se zazvoje, pododit ću mi pod šminkom vruće jeste. Lasno li je teatar praviti? Jeste, ali zato ne daju Aljine već samo neke krpe. E, zato nam sad treba malo sukra. Pa zar nismo kupili bar topu čohe? Jesmo, ali sve ode na firange ove sve. Pa, celi udružici, ja vas ništa ne razbiram. Pa zar vi mislite da teatar čine klupe, pod, firange, žezigovi? Pa sve na to istrošili smo, a na sceni ostao pola crni udovic.
si ne sretate li najbolje da nam gosti na debelom mesu u svojem sedali, da nam sedi imaju kako predstavljenije videti. Učitelju, znate šta, recite vi to Jakšić. Jakšić, Jakšić, opet Jakšić. Pa kako ja da mu kažem da mi trebaju pare za Eden i za oslikavanje kokosa? Jesi, za rezanje kokosa. Poznam se, opet nas moram s tim smarati. Topko, Topko, ako... Ako Jakšić neće... Taću ja. Oću tebi, pa. Stiglo iz Pruske. Nagrada kralja Vilhelma za prvi otisak knjige iz knjaževske pečatnje. Kakva čast, tvoj Berman! Ja, sad će mi tvakut biti čast vama teatak pomoći, učitelju. Poslušajte mi najposle. Otići će do konaka potražiti jaznadara. Ali taj čovjek kod šamanske moći ima. Kad ga tražim na konaku, on je u svojoj kući. Kad ga tražim u kući, on je u konaku. Ali svaki put na drugom mestu, že tamo gde ja nisam. Ali sad ću ga savati. Svi su na konaku skupštinare čekaju. Naći ću ga, že nešto novce izmoli. A i ako da, znate koliko će. Taman da jeca jednu krpu zakrpi, Jovan Tišler jedan kokos sastavi, a Jovan Moler jednu palmu naslika. Obače, mi ćemo do veka zahvalni na dobroti indati vašoj. Bermane, jeco, spešite s ovem što sadek imate. Vi ste naš Fernand iz Pruske i Janika iz Šumadije. Sočin ćemo kad ništa nema. E, pa to prava umetnost že jeste. Pravi artisti, od daha, že magle pozori vaje. Dviženje, ljuki moji, dviženje, dviženje! Joj, spešite, spešite! Nisam znala, Bepine, da ćeš za teatar i kola imati. Morao sam. Ej, vidi ovo, sastavili od reslova što ih Jovani bacali. Pazi, stolica... Mesto sečije, sto mesto sinije. Pa mi posle bilo krifo šuti gde Hjofani još nisu... Gledaj onda da što dobiju, bolje iskoristi. Jecu, dosta su dve tehce pacali od jedne prafine. Evo idem, ja Berkane, još ovo nisam završila. A ti obuci kaput, zima je ovo. A ne, ovde puno ima mastila i ula. Ma pusti kaput, zdravlja gledaj. Ne brini, Jecu, greje mene kaput i kad nije na meni, ne brini. Berman, je li gotovo? Gotovo, gotovo, Tafitović. Oj, daj, gotovo. Ceo dan sam kao u groznici. Efo? Jao, ja sam ti rekao, Berkane, kad si dolazi u Kragujevac, da će se stvari popraviti. I vidi sad, u rukama slovo, ustav napisan. Knjaz spreman da ga pročita i nad njim se zakune. I sad je sve tu, i ustav, i konstitucija. A iz moje kući ima se šta videti. Skupštinari dolaze, čerke mi ih sa prozora boje, a oni još pristižu. Ajde, idemo sad, ajmo. Ne mogu ja ovdje, još nisam završio, Tafitović. Ali ovo je slovo štampano u knjaževsko-srpskoj tigopečatni. I knjazu ga treba predati lično direktor, glavom i bradom. Dobro, onda slušaj, molim te, Tafitović, ofo, poneti za kuću Fukotića. A dobro, postećemo to. Nego, znaš šta, svratit ćemo ti i ja na kratko na kafu. Ja? I znaš koju ću ja poručiti? A koju, Tafitović? Sa mlekom! Pa makar se zemlja pod mojim nogama otvorio! E, Berman! Komendijasi! Komendijasi! E, deli se. Sigurno mene ili par iz knjaževske jazne tražite. Jaoj, mene biste kalamburistici učili, a? Pa poznajem je nju dobro, koji moja značajstvo? Nekog ste tražili, čika Jahove. Jesam. Vujića! Čuo sam da opet novce potrebuje. Jeste, otišao po vas u konak. Pa što mi nije čekao ovde, a? Došao sam da vidim na šta se pare troše. Ono, samo ti ovde, tek toliko da ne bude da niko ne radi. Rade svi, otišli su poslije. Jes, ako im je posao, kafu srkati i rakiju lokati. E, moja Jelena, neka si šila samo za konak, a sad? I za konak, i za zdanje državno, za teatar. Imam ja snage, ne sekirajte se vi za mene. E, pa sekiram se, jeco, šta ću kad sam taki? Nego, kako ti je Stojan sa zdravljem? Pa drži se nekako. Nego ako ste vi novca, učitelj, ja ću mu donali, slobodno meni dajte, ja ću njemu, ne brinite. Bolje ti ocu brini.
Jer kako ga gledaš, skoro mu bolje biti neće. O čemu vi to čeka Jakova? A o čemu, Jelena, ako ne onom o čemu ceo Kragujevac priča? Prvo, Stojanu u kuću dovela neku belosvetsku golaveru. Celu kuću za sobu prodala. Onda, Kirajđu najlak za muža uzela. I to svi krišu, ko da se stidi. Što i nije čudo, jer se ne zna da li je muž kršten, iako jeste u kojem zakonu. Pitaju se ljudi, jeco, pitaju, a Boga mi, moj Vladimir se pita. Ko je uistinu žena koja tako nešto čini i kako smo nekad mogli mi nju da volimo i svojom smatramo, e? I ko bi u toj takvoj kući zdrav bio, kamo li siroma Stojan? O tome ja, Jelena, o čemu bi drugo? Čekaj, Jakove, jeste vi zbog učiteljačima došli? Ti se ljutiš na mene, duša moja, a ja o tebi sve pričam iz najbolje moguće želje. Ako jeste, dajte mu šta vam traži, a mene ostavite. Dobije svako nešto traži, nego šta zasluži. Tako i ti. Kako vi kažete, čika Jakove? Dodat će Berkan šta zapali. Čega će slepac da doda od plate što mu ja plaćam? Od nagrade koje je dobio od pruskog kralja. Svih 24 dukata ako ustreba. Ne brinite za vašu blagajnu. Nije moja, nego knjaževa. Ja čuvam nju. A ti? Čuvaj sebe. Taj tvoj jabanac, kako je došao, može i da ode. Ako nešto slučajno ostavi, sigurno neće da bude njegova plata. Možda bude njegova krv. Pa ti vidiš šta ćeš i kako ćeš. Ako te ostavi tako, samo. Plaćam li ja za ovo, jel? Plaćam. Pa kad plaćam, što pola njih svira, pola zabušava. Pola spava, pola zabušava, a ja plaćam sve, jel? Ajde. Znaju i deca šta je muzika. Nemoj da mi pričaš o muzici. Dobio si šta stražio, pa sad sviraj. Svi ili ni jedan. Ispričat ću vam sve. Kako je bilo. Neću ništa dodati, ništa oduzeti, a vi bolje vam je sve, verujte. A najprve ovo. Bolje znam da vladam po svojoj glavi, no da me neka artija obavezuje. Ali 3000 rebelija jeste 3000 rebelija. Ja jesam Miloš, a nisam Obilić. Ja ne bijem izgubljene bitke. Pred Petrovačkom meanom, ja si njima zaklena ustav, oni meni na vernost. Aj sad, švrćo. Evo, stižem. Čitaj da se kunem dok vas ne prokunem. Čestiti knjaže, molim vas, nemojte me švrćom zvati ovde pred skupštinom i skupštinarima. Nije lepo. Dobro, švrć. Te doreći popečitelju Davidoviću. Ajde, čitaj, more. Ja, knjaz srpski, Miloš Obrenović. Šta si ti, oca, ti jebem? Ma nisam, to je slovo vaše. Hoću reći vi, knjaž srpski Miloš Obrenović. Tako je. Mi. Jeste. Knjaz srpski Miloš Obrenović.
Danas, u Skupštini narodnoj i pred poslanicima narodnim, zaklinjem se da usvojeni ustav neću rušiti, već čuvati. Neću čuvati, već rušiti. Pogrešili ste, knjaze. Jesam li, bogati šmrćo? Ajde opet, bogati, ajde. Da usvojeni ustav neću rušiti, već čuvati. Neću čuvati, već rušiti. Ma opet ste pogrešili. Jesam li. Vidjet ćeš ti ko greši. Jednom, ali smrtno. Ajde opet, švrćo te doreći po pečitelju Davidoviću. Danas, u Skupštini narodnoj i pred poslanicima narodnim zaklinjem se da usvojeni ustav neću rušiti, već čuvati. Ajde, dobro, dobro, ajde, sitni rocat jeben. Zakleo se i jesam. E, kako tako i bilo bi. I prošlo bi da ne beja nje. Pitaš koga, moj dobri narode? Pitaš koga, moj dobri narode? Koga kaže? Troglave carske, a šta je? Tri glave. Cesarijska. Ruska, Turska, tri usta i svakih podjednako pazdi. Obojić osvađane, nasnu i blagodat nas, mali naroda i njihovi dobri gospodara, se odjednom uvežu ko slanina za meso. Pa zavrište, kuda sramotnjake nemaju? Srbija je ustav! Kakav ustav? Čemu ustav? Slušaj, moj dobri narod. Slušaj. Kakav to ustav Srbija donosi? Koliko slobode ljudima daje? Sve to miriše na neku rulju, neku revoluciju, turobno podsjeća na Francusku i Švajcarsku. I šta će Srbiji ustav kad ga ni Rusija nema? I šta će Srbiji ministarstvo? Šta će raditi to ministarstvo, govarati cenu mačkanskih prasića? Želi li to Srbija da bude ispred zemlje koja štiti i hrani kao roditelj dete svoje? Želi li to Srbija da bude ispred Rusije? Želi li da gaji bolju i deblju prasa da dori što u Rusiji rastu? I šta će Srbiji trobojna zastava? Mi ištemo samo knjaza za koga znamo već 20 godina. I otkud to da Srbija donosi ustav bez znanja Porte? Evo ustava! Mi ćemo ga napisati, a taj... Sklanjaj... Srtar moraj! Borio bi se ja, braćo. Borio bi se do posljednje kapi vaše krvi. Da ne bude, nema tu vlasne, nema tu blagoda. Možemo mi prosipati i krv, i pljuvačku, i znoj, ali ništa postići nećemo. E, ja sam Miloš, ali nisam Obilić. Ja ne bijem izgubljene bitke. Pristano. S teškom mukom. Ustav maknuti. Sve na stalo vratiti. Dobro si postupio. I mudro presudio. Viziruje lacen. Aj sad, svak na svoju stranu. Svi mi, braćo, grešim, tako? Eto, možda sam ja malo, nekad, u prošlosti, pomalo grešio. Možda ću malo da... Ogrešim i u budućnosti, ali sva moja stremljenja, nadanja, svi moji trudovi bili su uprti ka boljitku i ka napretku. A što se ustava tiče... Malo morgen. Ili ti... Crc, Milojka. Aj sad, kapel majstore, šlezi mjerov. Sviraj sa svim što ti je Bog, te doreći knjaz dao.
And now, the end is near, and so I faced the final curtain. My friends, I say it clear, I state my case, of which I'm certain. I've lived a life that full, I travel each and every highway and more, much more than this, I did it my way. Regrets I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemptions. I planned each added course, each careful step along the byway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off all that I could chew. Pilotinje, kačkini, pezevenki, kruška! Kruška sve vas čeka kad je niste hteli lomiti! Kruška! Kruška sve vas čeka! Kruška! Pa šta to fiš, šta radiš? Evo izveli smo topuše! Ovo je pet šatnja, ovde nema mesta za topuše. Pa rekli ovde da nosimo. Nesam ja ovde šlučio. Pa nećemo! Nazad. Ajde, ma dok se one dogovore, nema će kišma putiš. Daj, ga ovde sad! Zatani, pa šta sad ja sam... Kijak. Ti si tu sa Amerkane, a? A gde su ti sad? Čopavi Vuk, Vlap Antić, Vrapcojebac, Zorić, Matorijačev i svi drugi što se ovde skupljaju kad prosvetarski posao na dobro miriše. Svi su se oni ovuda gurali na Sretenje, a onda nebo se otvorilo, zemlja se zatresla, gora se zatresla, rodio se Miš. Pa još upao u raso. A šta sam vas mogu učiniti, gospodin Aliđa? Ništa, samo sam došao da vidim da su mi moji poslušali i taj top pratili tu. Vi ste to navedili? Top u pečatnju? Nekad bio pečatnja, sada je opet državno zdanje, što će reći stara kasarna. Zato sam top i vratio tu. Ja vas ne razumem, gospodin Aliđa. Ajde, ulazi! Ajde, brže! Tipografija odlazi iz Kragujevca. To ne može biti. A ja kažem da može. Odlaziš i ti, samo ne na isti put. A gde bi ja išao? Pa, čestite knjaz, kaže, šaljite Bermana iz Srbije. Mada su mnogi alakuli, šaljite špiona o Krušku. Špiona? Kakvog špiona, gospodin Amidža? Kakvog? Kao što si ti, moj Berkane. Džaba si, gospodaru, sastavljao pesme gljaz, možda nije pismen, ali ljude zna da čita.
Gospodin Namidža, ja ovdje imam puno posla. Ne znam zašto me smetate i tako teško tužite. Ne tužite ja, nego knjaže Aznada. Šta bi me on tužio? Tužite! Da si za Prusko, da si Pruskom kralju poslao otiske napravljene u knjaževsko-srpskoj pečati i da si zato dobio zlatnu kolajnu od 25 dukata i pismo potpisano od samog Pruskog kralja u kome ti kaže kako i šta u Srbiji valja činiti i kako u svemu njega treba obaveštavati. Da si zin lugen, to su laži, to nije istina. Istina da si pre imao platu od 12 dukata, jesi. Ja ti čestiti knjaz podigao na 25 dukata, jeste. Juš te pustio da u teatru za svoju kuću stolove praviš. Baš to će ti onda ti pruski 25. Dodatak za ratu. Ja to nisam krio. Dobre, jesi. Ja to nisam krio. Kolajna od 24 dukata je nagrada od pruskog kralja za sav rat koji sam u Srbiji. Znam, mi da primamo indat od špiona i špionsko, ajno! Kažem, kolajno 24 dukata je nagrada od pruskog kralja za sav grad koji sam u Srbiji, gospodin... Čakaj, vare, Merkare! Čakaj, Merkare! Pa za koga si ti u Srbiji radio? Ha? Za pruskog kralja ili srpskog knjaza? Na čiji si ajluku bio? Na kraljevom ili knjaževom? Ja sam na knjaševom. Zašto bi to onda? Pruski kralj nagrađivo za rad kod srpskog knjaza. Zbog razvitka i širenja tipografska tehnika i kultura u Srbiji. Crkući ti moj. Crkući, možda ti vrapci poveruju. Juda je prodao Isusa za 30 srebrnjaka. Izdaj cena ne pada. Evo nam ga i švrće. Hajde njega. Ja ću pisati knjazu. Pročitao. Ja ću mu sve objasniti. I ranije smo se sporili oko novina Srpski kad sam pisao o bolesti Kneževića Milana i kad sam sudio o nekim zakonskim parafima. I uvek se sve s mirom rešavalo. E, tako će i sad. Pa piši! Da li ćemo raditi s tolikim Tafitovićem? Pa gde vi idete, gospodin Tafitović? Knjaz mi je oduzao novine Srpske. Tera da idem s Kragovicu. Koristite povlačenje Ustafa, je li? Nazo. Jak šići fi, koristite povlačenje Ustafa da tužite svakog, Tafitovića, mene, svakog ko je vezan za novine, za štampariju, za Ustav. Ustav više ne važi, a zato važi ona kruška na polju. Ti, Davidoviću, zato što si pisao novine ne za knjaza, nego protiv njega i zato što si falio ukinuti Ustav, da ostaviš novine i ideš iz Kragovica. I Merkane! Zato što si primao darove od tuđeg kralja, da kupiš prlje, ideš iz Srbije. Ja to ne mogu. Dobro, ne možeš. Ne mogu. Ili putuj iz Srbije, ili putuj na Krušku. Ja ovde imam dom i ženu. Ajde, izlazi. Beži! Čestiti knjaz ne traži nas. Ni pare, ni ženu. Vi bite, kako? Šta ti misliš, moj Berkane? Da je Tersićka slučajno po tebe u Beograd otišla. Da ti je slučajno baš ona kaput sakrojila. Čestiti knjaz je dobar domaćin svim Jabancima. Neke časti bagzom, cigankom, neke lepom jelenkom turkinjom. A tebe je baš darovo, pravom srpkinjom i topašinom, čer. Matona je izrela za uvijek. Ne, das sind lugen! To su laži, gospodin Namidža, to nije istina. Pa mi smo ti je našli. Mi smo ti je dali i nazad je ne tražimo. I kome treba izakana roba? Zaverili ste se vi pismeni i Švabije i Srbije, protiv svih nas ostali i protiv ove kruške naše. Ona osta, a vi putujete. Znamiđaj,
Nije lud. Doći će i vaš zeman. Zato ću sina poslati u Preg, na študije. Doći će, ali još nije. Niste zaslužili. Ne! E, tako je vreme u Srbiji. Ili dobro, ili loše. Ili belo kao mleko, ili crveno kao krv. Nema tu mesta za tamanosti nijanse. Ovo je zemlje i vreme za junake ili za zlikovce, a vi i ja nismo ni jedno ni drugo. Ovaj tulum, rekao da mi žena konkubinom piti, vi pričate o Srbiji, a Tafitovićo, mleko, krv, neki junaci, neki slikovci, to... Hteo sam te utešiti, hteo sam ti reći da ćemo možda naći snage da istinu prepoznamo. Istinu? O kakvu istini govorite? Ono što nam je rečena! Nein! Nein! Unmoglich! Nein! Lugen! Misli kako hoćeš, Berman. Ništa drugo! Ali ja sam ti rekao jednom da ovo nije... I da se čuvaš dvorkinje, ovo nije dvor, nego konak. Ej, Berman, stani, zaboravi, kaput, Berman, stani! Domaćine, ima li koga? Domaćine. Ima, uđi, sedi. Jesi rad gostima, Stane? Dobrimo svako doba. E, dobar, valjda jeste, loše vesti donosi. Tako loše, Davidoviću. Ćerka, jel ti tu? Nije. Ostali je ko male gospođe, neko šiće praviti, nego priče Davidoviću kako loše peste. Nje se tiču njenog muža. Pečatnja se seli za Beograd, Berman više nije direktor. A, to li je... Jeste, ali nije jedina. Loša vesti s njima, pa priče, onda ne čekaj. Domostrojitelj Amidža je rekao Bermanu da mu je Jelenu knjaz poslao. Kako poslao? Pa poslao onako. Pa zar ispade da mi je ćerka pismo? Pa je po menzulani šalju. Ja mislim, Stora, da ti znaš na šta je Amidža ciljao, a znaš na šta ciljam ja. Molim te, ne teraj da objašnjavam. I to je sve? Nije. Ne, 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 tako ti je sa lošim vestima. Kad krenu, nikako da se istroše. Ja sam rekao Berbanu da je istina. Šta da je istina? Pa to što mu je domostrojitelj ispričao. On me je saslušao pa štuštio napolje. Ja sam potrčao za njim, bilo mi ga žao. Otišao je on u cigan malu i seo među cigane i onu šomu uzeo piti. A onaj kaput što mu tvoja čerka skrojila, baci u vatru pa kazao, sad sam pravi Srbin. Nešto imam na nebu, a ništa na zemlji. Baš tako je rekao. Jeste. I cigan je imao grofu Leperuzu pričao. Kome? Onom francuskom grofu što je istraživao Ameriku, učio indijance da pišu da kolibe prave bolje. Pa šta s tim grofom, Boga? Pa indijanci ga presnog izvrni, čoveče. E, tako je Berkan njima ispričao, oni mu zahvalili na kaputu, a ono što ostalo iz vatre izvadili. Eto. Švabska tuga, ciganska uteha. E, znaš šta, Stojan, ja mislim da bi ti trebao da popričaš sa njim kad ovamo dođe, da se stvar nekako slegne, da se izgladi. Tako je kako je, samo da gore ne bude, znaš. E, šta misliš da učiniš, Stojane, ha? Ono što je najmudrije, moj Davidoviću... Šta? Da reč ne kažem. Kako da reč ne kažete, čoveče? Tako lepo. Ne znaš kako se ćuti. E ne, ovako. Pa, pobogu čoveče, ja sam došao vama da pomognem vaše ćerke, a vi hoćete da ćutite. Došao si vama jer ti nisi znao da ćutiš kad je trebalo. Pa misliš da ću sad ja, koji ti, biti pričljiv kad ne treba. Dobro, ja sam rekao što sam rekao, znaš da ništa nisam slagao. Samo mi je žao što sam istinom zamahnuo ko brijačem. Zato i mislim ćutati, moj Davidoviću. Nek istina odcuri, pa rana valjda zaceli. Niko nju ne može vidati do njih dvoje, Berman i Jelena. A ja da pokrasti čeprkam, ne smem i neću. Pa dobro. Joj, znaš da sam u kafani kod Koste Cincarina kafu sa mlekom zamešali. Kažu, ideš neka ti to i sikter kafa. Ajde, uzdravlje. Tajko, dobro si. Dobro, sine, dobro. Godine od starca, ponovo dete naprave.
Treći zubi mu rastu ko mlečnjaci, brada mu se s kolenima spaja. Kako se rodi onako sa sveta i odlazi. Berkane, nisi valjda takav išao napolj? Gde ti je kaput? Zakušli, Vojhovse. Ajde, ajde sedi da večeram. Moham da idem odavde, Jelena. Odakle to, Berkane? Iz Krakuhefac, iz Srbije. Šta to pričaš? Kašu da me knjaz te. Što bi te knjaz terao, pobo? Zbog slatne kolajne i 24 dukata. Onih što si iz Pruske primio. Ja kašu sa to. Pa dobro, zašto bi se knjaz zbog toga ljutio? Ne sam. Pa moraš ga to pitati. Ne mogu knjasi u Požarevcu. Ma moraš pisati i njemu i knjeginji. Rekli su ili skraku jefac, ili o krušku. Pismo to neće promeniti. Pa kako ćemo sad putovati kad je Stojan ovako bolestan? On ne može iz kuće, a kamo li iz Kragujevca da izađe? A ne teha knjas nas. Teha mene. Što to pričaš, Berkan? Ćutiš ili biraš reči? Jelena, tad pre dve godine kad smo se sreli, je li te neko meni poslao? Šta to pričaš, Berkan? Rekao ti da mi budeš na usluzi, da mi se omiliš. Šta to pričaš? Pričam, no šta su mi pričali? A ti meni reci, je li istina to? Domosvojitelj kaže, knjaz je naredio, rekao mu šta treba da ti kaže. Nemaš ništa reći, Jelena. Istina što domostrojitelj kaže. Tako je bilo? Desilo se. Vi? Ruzo, kako se to desilo? Eto, tako desilo se. Pa što desilo se? Ko što lepenica izdila se? Prosto tako desilo se. Mit firlapcu zagin, Jelena, desilo se. Odgovor mene sanima, ne samo desilo se. Ja baš to pitam, šta desilo se? Rekli su ti da mi pričaš jer nemaš ikona među nokama. Šamar ništa ne znači. Jelena, odgovor mene sanima. Jelena, odgovor mene sanima. Ako nešto tako kaže ženi svojoj, džukela je. Pa kad je džukela, neka jede sa poda. Ti misliš da je meni bilo lako da pođem za tebe? Tuđina! Jabanca! Ali kako misliš da su gledali što je jedna njihova pošla za tuđina? Ti misliš da znaš. Ali ne znaš ni zrno onoga što su pričali iza naših leđa. Ni zrno. Jabanac postao jebanđija. Reduša. Reckuša. Ti misliš da je bilo lako meni ili mom ocu? Pre si me pitao, jesam li ja za ili protiv nas dvoje? Sad ja tebe pitam, jesi li ti za ili protiv nas dvoje? Jelena, kogod mi te je poslao, dužan sam mu za celi život. Ja sam to bio s tobom, više nego sam zaslužio. Biće da ja jesam džukela. Richtige! Deutsche Chef! E pa kad mi je muž džukela, i ja sam...
ti se umili. Ali ja nisam tela, nisam s tobom ni reč tela progovoriti. Sve dok nisam videla ko si i kakav si. A posle sam poželela. Ne zato što su mi tako u konaku rekli, već i zato što si taj ko si, što si takav kakav si. Niko mene tebi nije poslao. Niko. Mi smo se našli sami. Šta ti se s kaputom desilo? Isto što i sa mnom. Govno na vatre. Treba da ti ga zakrpim pre nego što kreneš. Ti? Taj ko ovakav nema kud. Ja ću te čekati, Jelena. Čekati sa druge strane. Koliko god bude trebalo, hej, ja ću te čekati. Da imam vremena, novi bi ti kaput napravila. Ovaj da okrpim sledeću zimu neće izdržati. Ja ću te čekati, Jelena, hej. Ne brini. Ma makar neki verman da na brzinu sastavim, da odeš odavde u boljem odelu od onoga u kom si došao. Promajo, promajo. Na kraju ćeš mi glave doći. Kad bi pored mene srušila i tu krušku, lakše bi mi bilo. Dobri moj gospodaru, Bog je jedan, ali jedan i gospodar. Zato me počuj i posluši, jer govorim i za tvoje i za moje dobro. Učini da ostanemo sami sa svojim narodom. Otjeraj sve Aramije, Rebelije i Duke. Sem oni koje sami plaćamo, oni nam još mogu zatrebati. I otjeraj sve strance. Kontumace, podigni dvostruke, jedne na ulazu, druge na izlazu iz zemlje. Niko nama ne treba i svi su nama suvišni. I ne boj se, gospodaru, koliko nam je pogača, toliko ćemo jesti, ali bar s nikim nećemo deliti. E, pa da ranimo ove tuđe krtice, da našu avliju buše. A našoj avliji dajte još pusata i žebane još. Šerežana, Šešana, Prangi, Macki i Leskovih batina, da brani jaznačejstvo i blagajne u njoj. Dobri moj gospodaru, Bog je jedan, ali su dve azne. Jedna državna, a jedna gospodareva. Pa je već ma radost onom koji iz jednog drugu presipati mora. To smo gospodaru, Bog je jedan, vi i ja. I niko drugi. Sačuvajte naše granice, da bi sačuvali plodnu utrobu sve te naše i jedine blagajne. Tiho, bez odgovora, ni od knjaza, ni od kneginje. Kad sam došao u Srbiju, bio je decembar. Za 6 godina stekao sam i izgubio dom i tomovinu. Kad imaš s kim da tražiš, naći ćeš. Naći ćemo. Sad je sve jedno gde. Ne brini. Sve će brzo biti gotovo. Hej, ne brini. Ne brini. Šta radite tu? Čekamo za prelasak. Pa pređite onda. Kontumac je ukinut još prošle godine. Ajde, prolazite! Azo? Zerbijen? Ko je on? Iz Danske kraljevine, Kristijan Andersen. Kažu da piše bajke. Zerbijen!